Prošle nedelje je održana 18. međunarodna konferencija bezbednost saobraćaja u lokalnim zajednicama i na toj konferenciji Grad Pirot je dobio prestižno priznanje najaktivnije lokalne samouprave u oblasti bezbednosti saobraćaja za 2022. godinu. Naravno da to nama puno znači. Grad Pirot stvarno podržava program bezbednosti saobraćaja na lokalnom nivou. Mi radimo u okviru Saveta za bezbednost saobraćaja grada Pirota i taj savet svake godine ima svoj program rada i tu su zadate mere, aktivnosti, ciljeve koje želimo da postignemo, a sve u svrhu unapređenja bezbednosti saobraćaja. Tako da to jeste veliko prestižno priznanje i ja ovom prilikom želim da se zahvalim i pre svega timu za koordinaciju bezbednosti saobraćaja, odnosno Savetu za bezbednost saobraćaja grada Pirota, koji aktivno radi, koji ima 10 članova, svi su oni stručnjaci iz ove oblasti i naravno rezultate su prepoznali i drugi. Naravno da tu želim posebno da se zahvalim našem koordinatoru sa Agencijom za bezbednost saobraćaja Republike Srbije, to je Slobodan Rančić. On koordiniše rad ovog tima, inače program koji donosimo, u izradi programa učestvujemo svi mi koji smo članovi Saveta za bezbednost saobraćaja i ovo jeste pohvala za naš trud i rad, a i za sam grad Pirot. Prema zakonu o saobraćaju svaka lokalna samouprava je u obavezi da ima strategiju bezbednosti saobraćaja na lokalnom nivou, a Pirot je jedan od retkih gradova koji je usvojio ovu strategiju još 2017. godine. Ona važi 5 godina i u ovoj 2023. godini upravo smo na početku izrade nove strategije za bezbednost saobraćaja. Naravno, saradnja sa Agencijom za bezbednost saobraćaja, koja praktično program rada Saveta za bezbednost saobraćaja ide na saglasnost Agencije, a potom je usvaja Gradsko veće. Tako da to su sve neki kriterijumi koji su, jel tako, bili odlučujući da Pirot bude dobitnik ovog priznanja za 2022. godinu.